Ovaj kaže idem, ovaj kaže kuda, ovaj kaže da krademo jabuke, ovaj kaže hoću ja s vama, a mali kaže ja ću sve da vas kažem kod mami. Čuti. Buba lazi, nešto traži, nađi. Gdje Buba laži? Gledaj sad. Buba laži, nešto traži, nađi. Kafa, čaj, šećeru, pum. Kafa, čaj, šećerum, bum. Kafa, čaj, šećerum, bum. I šta još možemo s igrom? Glava, ramena, kolena i stopala. Nije to. Oči, uši, usta, nos. Glava, ramena, kolena i stopala. Da?